posle toga. Marko, to su gluposti što se mene tiče. Ja sam apsolutno siguran ovo. To je moje mišljenje. Ja samo moram da demantujem, to su apsolutno gluposti. Ko baba njena? Šta moja baba? Vidiš da ličim u tvoju babu. Ko Mića na Jeleni? Da voliš njega. Marko, imaš podlogu zato što je ona upravo tebi pričala. Ispadaš kontradiktora. Evo, daću ti primjer. E, a ne samo to. Ivana ovdje kaže niste. Ona nije nikad ništa ružno rekla. Stanislava kaže nisam. Pričala da je pravio lažne fan profile samom sebi. Rekla, ne, rekla da Singera. Da nisam, Ivana je rekla da ga nekad nisam vređala i da sam branila od šaka do njega vređa. A ne da ga ja nisam nešto. Šta je razlika ako ti kažem prostitutko i prodavačice ljubavi? Ali zato mislim, ja sam pričala ono i šta. Da, ona njega... Da, može i to. A možda i od besa. Ja sam pričala iskrene situacije, a da vređam, da mu kažem da je... Ološ za Jodran nisam. Pa, dobro, jesi... Ma volim ovo za nju. Ona mi je nebitna totalno. E, tako da, vidi, sve je meni, veruj mi, ja sam od debate, već mi je sve jasno, kao što mi je prethodno bilo jasno da se totalno fejk spušta lopta. Isto tako... Ja ne spuštam fejk. Ona spušta lopta, ona tebi ne da... Kunim ti se Bogom, ona njemu kaže, ajde, nisi valjda lud da sad na to reaguješ, znaš? A ovamo napravi sranje, a onda mu kaže, pa nisi valjda lud da reaguješ. Mijana nije pravila nikakva sranja, tako da nemam šta da kažem. Apsolutno nikakva. Nije, u pravu si, ja bi branio koga volim i ne verovao. I u pravu si, nisu sranja. Slažem se, nisu sranja. Ma za tebe, nisam pravila sranja. Ne, nego misli na Stanislava. Ja na tebe, kad sam... On misli sada na njega. Svi su lodi, samo su oni pametni. Ajde sad. Dve nedlje nisam pravila ništa. On sve vidi, sve zna, sve mu je jasno. Bila sam sada. Šta mu ga sve ovo da izbjegne, samo da je pustio da oni popričaju šta god da pričaju, pet minuta i da bude miran. Ma, evo reklame! Reklame. Ne bi bilo ništa od tog razgovora, brate. Bilo bi kao sa Aneli i ovim njegovim, pričalo bi se o situacijama. Vinči, koji je uradio šta ti je uradio, ne možeš da imaš lepo mišljenje, sem ako ga ne voli. Ajde, kurac da brani. Ja bi branio bivšu da želim da se mirim sa njom i da imam mišljenje i da sam i dalje pod emocijom. Kako nije? Kako nije, kako je ona pričala poruke, prevare sa devojkama, Singera i sve. Da, preko svega toga mu prešla. Šta je on ovo uradio? Ništa. To da. Kako mi je majko? U Rageru. Jomi. Znači se da. Meni sve jasno ko da. Sve mi je, vidjet ćete. I to da ga neće šutnuti ovdje, to mi je jasno. Vidjet ćeš, pa ćeš me zvati. Šta bi oprostio da mu ubije majku? Ne bi u životu. Ne bi u životu. Ne bi joj oprostio... Lajk jedan, brate sine. Ne bi joj oprostio... Pa, hvalila mu je lajk, sinoć. Sinoć, kad je rekao mu veru. Dobro, to je popišavanje mene na... Zato što on, što me on nije odbranio? Da kaže, šta ti ima dozimaš moj devojka sadaš u ust? Nije u pravu. Što nije? Ja sam rekao... Porodubljujem onda priču, ja je objašnjava. Ako ne stane na moju stranu... Nisi u pravu. Ja moram sama da se branim. Ne, ne moraš ne ugriši, dečko kaže da si jebeš ko kraj. Ja sam se dogovorila sa njim u buduće. Ja neću imati nikakve komentare. Neko on, ako nešto oni priču, meni kaže zašto priču. Ali vidi, prva stvar, nije ni bio Stanislav u tom trenutku. Znam. Ali i ti si odreagovala tako da on nije mogu da... Kako da te odbrani kad si ti rekla ja ne... Ne, ne, on to nije rekao. Ja te onda pitao, je li to zato što to nije tako bio ta akcija seksi to? Ti kažeš pa ja nisam luda, znam kakva sam i to. Da. A pa sam rekla da... Da nije... Samo sam rekla da ne vjerujem to kao krava tim reči. Ne da nisi... Što ne vjeruješ, možda... Ne, on to nije rekao, si rekla. Da, ne, rekla je, ja znam, meni je rekao. Ja znam da on to nije rekao. Ja kažem, čuli smo, ne, ja znam da... Sigurno jeste pričao o seksualnim odnosima na početku. Ti si Mijana, opet ranaš. Juče poslala signal, on je tebi uzvratio signal. Kakav signal? On čovjek usto pravda se, da li je rekao za devojku koja mu je kao sve to uradila, pravda se, da li je rekao da krave, nije krave. Je rekao, jesi krava mamu, ti jebe mu pičku. Jebo sam te u sve rupe droljo raspala koja mi je to uradila onda. Razum. A ne može ni on, ko ni ona. Ako nešto nije istina što ja kažem, izvini, znaš ti kako ja reagujem na nešto kad znam kad me ubodu u istinu? Iznerviram se. A kad znam da nije istina, zabole me kurac. Ja kad kažem došao je zbog tebe, nije došao zbog mene, ja tvrdim da je došao zbog tebe. Ne zbog mene.
tražio je samo razlog nešto da kaže da bi svoje to prikrio, to. Emocije i sve to, on ne skida pogled s nje. Ja ga. Nije ona pričala da je htio da nije mogu do nove godine duđe da bi zbog nje ušao posle nove godine. To ona nam svakako da. Su imali dogovor da bi on ušao. Svakako su imali dogovor da bi on ušao. Ne da bi ušao, nego ako bi dobio poziv, ako bi ušao, ušao bi posle nove godine. Svakako postoje plan. Da, to i onda kad je rekao ponosno sam na nju, što nima se što te boli duh da si ponosno. Ne. Znaš, ostavila te. Zbog drugog. Što će biti ponosan. Sad je počelo. Ja, kad bi ja rekla ponosan na bivšeg dečka. Da, da. Idemo. Na prvo, kako si je doviđenja prijatelja. A kad bude kako si, ti ćeš kažeš kad budu gole slike. Ne, sve mi je čudno. A kad budu gole slike, onda će budeš kad evo, bude gledaj me u oči, Koga bi ja rekla ponosan sa na bivšeg dečka, što mu ostavim. Ću ja biti ponosan na njega, boli mi škura za njega. U sve sve to što imam. U sve sve to. Ako ti kažem da naglašam. Slovo jedno. Ova devojka je za mene. Ćao, zauvek, doživotno. Crko, raspado se, neću ni pobeći, neću otići odavde. Crko, raspado se. A sad ćeš da bežiš. Šta pričaš ti sad? Ono što on kaže. Šta si rekao? Da bi ti prešao preko toga kako si ili bilo što da ga pričaš. Ja nemam potrebu, nemam želju s njim da komuniciram, apsolutno. Ali imaš potrebu ga braniš. I da braniš vređanje tebe. Čovek te je vređao, brate. Uvredio te, rekao je. Možeš ti s Majom da imaš milion jedan konflikt i da ne voliš ona tebe, ne znaš, da se mrzite. Ne znaš, to je samo neprirodno. Reko. Nije ustala, rekla, zabolio me kurac što on priča. Tako je. To je prvo i osnovno, bre. Upravo to. Meni to nije jasno. A nije mi jasno, nije on. Mrš, bro, priča prvo meni. Sada ima da komentariše sad sa svojom devojkom mene. Meni bi Nenad jebao mamu da sad ja pričam o tim stvarima. Meni nije nejasno, totalno. Seks ili ono. Meni sve nejasno. Prvo, da li sam ja tebi pričao o bivšoj ženi? A što on ima potrebu da... Što nije rekao, hajde što ti voli ovo majo? Pošto se ne volite... Kažu on je pustio, ja nemam potrebu da laži. Nije taj ti. Ja kad sam rekla, kažu on pustio klip, pa nisu oželi čestitke i pozdravi da neko biraš ko će šta da... Baš je poenta da se ponaša da se vidi tvoja reakcija. Meni nije normalno da Maja pita to, a nije mi normalno još više da on odgovara. On je trebao sve čekati što će boli uči. Neću pričati o tome. To je druga stvar. Znam, ali ja ne gledam nikad koliko god mi pričala sam s njim. Nikad nisam pitala kakva si imala seks. I on mene kakva si imala seks. Zamisli to da ga pitam. I on mene. Miljana, šta radi? Okej, ali pitali su rečeno i izrečeno. Brate, ne možeš da braniš ono što je izrečeno. Ako ja kažem da sam ti rekao, jedi govna i podvodno je, ne, nije rekao. Potreba da braniš bivšeg dečka je, brate, spuštanje lopte sa bivšim dečkom i utabavanje puta za nešto. A kako je Milan rekao da nije sara konta? Ja ne mogu. Milan je rekao... Pa nema veze, da li je... Ja ne znam, sve mi čudno. Sve mi čudno. Pričam o tome da ti ne veruješ da je on to, da si rekla da ne veruješ da on to rekao i da se on tebi pravdao. Sve mi čudno. Znaš kako sam ne doživala? Kako da ima više gledala tu? Mene da. Upravo je tako sve. Ja sam zbog... Dobro. Ja neću tebi da verujem. Ti u mene uvek vređaš, mrziš me, hejtiš me. Mi imam pravo ti ne verujem. Htjela od mene da... Dobro, ovo je razumeno. A svako ćeš verovati za mene nešto. Ne, ovo je razumeno. A da ona nema taj osjećaj njemu da jebe kjebe. Ti se vraćaš na neke stvari. Ja ne verujem. A ni o njoj! Ja da verujem, ja ne bih bila s tobom da verujem svemu. Ne da uvrdiš od nevrlo bi ovo, brate. Borimo se ovde s vetrenjačama, svi misle da smo budale, razumeš? Ja ti kažem, ne može se niko prevariti ništa. Naravno, ja se ni ne plašim toga. Jer ja znam da sam čisti, mene boli dupe, da ti sad Marko kaže, postojemo ti, vidjet ćete do kraja, vidjet ćete nakon. Mene za to zabole dupe. Ali ovo što te pitao šta? Ovo što te pitao šta? Moje mišljenje. Da ti misliš da oni dalje imaju emocije prema tebi. Ne mislim. Ovo? Ne mislim. Ja nisam ubeđena, ja sam pričala. Nego čuti. To je rekla, brate, rekla si. Ja kad sam mislila, ja sam pričala, više ne mislim. Ali nema veze, da je rekla, evo ti si. Ja mislim da nema ni prema. Znaš šta mislim najiskrenije? Da nema ni prema kom emociju. Ni prema kom. Da je sam sebi najvažniji. Ni prema kom emociju. Ali ego, ego, ego čoveka kao što je. Ego, ego, njemu ne da, on bi tebe vratio. Ne, ego mu ne bi dozvolio da se pravda, nije. Normalno. Ja ne mislim da on ima emociju, ni prema meni, da vidiš stvari. Ne, još ni prema meni. Kakav crni je, druže, ego ti ne dozvoljava da se pravdaš. Bravo. Ni prema meni, ni prema njoj, nema ni prema kome emociju. A što tebe uopšte izaliva, bilo šta? Ne, ja sam pitala, izvini. Ne. Znači, ja, ako što ti je rekla da misliš da imam emocije, to je slađa, kaže da ti misliš da... Ja mislim da on prema meni ima, mislim da nema prema meni emociju, da nema nikakve. Nekako mi to, ima prema sebi. A mene samo zanima što tebe bilo šta vezano za bivšeg. Recite se koliko je bre ona ljuta bila. I što ti pravdaš, to je najbolesnije. Sad više nema toga. To daje za pravo, evo, koliko je... To ono što ti kažeš, protest, vezano, razočarenje. I što si sve pričala. I dalje to mislim sve. A on koliko nije bio ljut, a posle priča o seksu koliko je ljut.
Samo posmaj, pusti vi što ljudi pričaju. Bakaline, ti mogu ja da ti pričam. A na što još meni? Ja sam vam sto puta rekao. Ono što ja mogu da vam ispričam, ne možete nikad zaboraviti. Znaš što meni ja sam? Zašto sada budem ljudi? Ne, da, ali kad je ravna linija, to te ne zanimaš. Ne zanimaš. Ne zanimaš. Ne zanimaš. Što si ti njoj ispričao što vas tebe ostavila? Mislim, neću upraviti. Znači, ne može. M se pravda, M se izvinja. Kako sam imala, kad sam možda s njim odnos, kako sam... Ona se njemu nije izvinila što ga je prevarila, a on se njoj izvinio. Totalno mi se nešto srušio, nemam mišljenje njemu lepo. Ali čemu potreba da pravdaš ako te uvredi bivše dečko, da pravdaš da te nije uvredio? To je nešto što te radi tu, Mijuna. Čemu potreba? Mene, kad uvredi bivša dama, ja bih rekao, boli me kurac. Bivša dama. Bivša devojka, kakva dama? Dama si ja rekao. Devojka, sam rekao nisam dama. Ti čuješ šta ti želiš. Bivša devojka šta go... Zabole me kurac. Nek me vređa do... Ne zanima me da li je rekla ili ne. Evo ne zanima me. Ubudite rekla ništa. Rekla je. Šta god da mi kaže neko, znam da je rekla. Okay. Boli me kurac. Okej. Okay. Ne znam, kao, okay, brate, igraš, tako, okay. Igraš mi se sa... Za dve nedelje sam to rekla da više verujem ovoj nego ovoj se ne priče, da je ona htjela me spustiti. Nemo veze dve nedelje, rekla si, brate, da li je dve nedelje, tri godine... Uče je bilo, ajde, šta što se... Da, a za dve nedelje sam jedan kiks, da kažeš, napravila, jer ne verujem njoj koja me mrzi, njoj ne verujem ništa, imam pravo. Pravdam bivše kiks. Napravila si kiks što si prevarila Stanislava Savša, što je može da ti oprosti. Nisam. Pa mislim, ako ti nam to... Meni je sa njim mnogo lepše nego sa njim što mi je bilo. Mnogo lepše. Samo da te pitam, da zanemarim scene njegove kretenske. Kako je delovalo malo pre? Evo, Mićo, i ti. Lepši osjećaj imam prema njemu i sa njim, brati, sve vreme kad se agrijem, poljubim nego sa njim, brate. Lepši mi je poljubat s njim nego ne znam šta. Kao da sam ja neki bivši i njih dvoje se... Šta mu je palima pesma sa Titanika? Ako ti njoj... Ona sama pokazuje neke stvari. Jel pokazuje ili ne pokazuje? Budi realan. Kako braniš bivšeg dečka ako je rekao? Ti moraš da formiraš mišljenje o svojoj djevojci. Ako ga nemaš. Pa ja sam s njom i dalje u vezi. Onda oprekim te vezu. Jel sam i dalje u vezi s njom? A ta veza je... Čekaj, Mićo, ti uvek o prekidu slušaj. Ne, ali ti si u vezi... Budi je realan. Da li se pravda koja je osoba... Meni žena kad bi jedno... Rekao da je krava, da kaže nije rekao. Sram te bilo. Da, izvinio se. Kako je izvinio? Kako je izvinio? Kako je izvinio? Ja li to kažem? Evo. Je treba veza u redu? Ne. Pa dobro, meni nije nijedna ovdje u redu. Ne. Zato što polemeše sa bivšim dečkom. Ja ti ja nisam Janeli na uredu. Daj, jebote. Sad me slađa počet. I dok nije bilo... Poslije se mi ispričam, ja tebe ispričavam. Ja se tebe ispričam. Ja se ne zamiljam te. Ne, pitam tebe. Pitam te kad si realan čovjek. Daj, šta je? Da ga voli, bila bi sa njim. Ali ima nešto tu nerazrešeno. Pa ima kod tebe samo. Ne, ili ima kod njega. Ima kod njega. Onda rasuješ vezu kralju. Neću, ali ja verujem u dobre stvari. Šta će ja verujem u dobre onda stvari. Onda si bolest stvari. Ali ona me demantuje nekada, brate, njeni glupost. Nema nekada, bako, nije veza nekada, bako, neko. Mićo, nisi realan. U vezi jednog... Ne možeš da braniš da. Bivšeg dečka. Pametan čovjek. Ne možeš coke. Rekao ti je da si krava. Rekao ti je da si bolesnica. Onda... Ne znaš, ti... Ne, nije onda. Pa onda pusti bude sa njim. Onda je pusti Miru sa njim. Pa ako ona žele, neka ode, neka bude sa njim. Ma ne, jeba, ti joj kajem dođe, ja ću opet. Ja nju ne držim. Sad je Mijona rekla da on više osjeća i lepše joj mnogo sa Šane. Ma on ne veruje ništa. To je rekla sad. A on meni ne veruje. Ja njoj verujem sad. Ne verujem, ona mi pokazuje stvarima. Mićo, ne verujem se. Ja ne znam nešto mnogo, ne dožim stvari. Ja tebi verujem. Ja ti kažem. Ti meni znaš iskreno kad to kažeš. Ali isto mi tako deluješ iskreno kad kažeš... Ti su već sa iskreno kad kažeš... Pa šta ćeš onda sa njom? Pa verujem da je to... Ne znam šta... Šta vjeruješ u nešto što ti misliš da je tako nije? Ne, osjećaj. Ti izvedi se šta ti znači. A ja osjećaj da me voli, ne bi bio s njom. Pa onda pusti je na miru, kralj. Da pustim da brani više dječe. Da, pusti. Šta te voli kuro? Mića, ti kažem nešto. Ja, kad sam ušla s njim u vezu, samo poljubac sa njim i zagrej. Meni bilo bitnije da ostane s njim, nego da tad sam mogla ga ostavim i da se kao, izvini, ja bih ga napravila sam sranj, dok još on nije ušao, dok ništa nije bilo. Da kažem, ostajem s Nenadom, znači ja sam samo zbog poljubca, na konto svega sa Stanislavom i života i prosidbe i odnosa seksualnih, na osnovu svega, ja sam njega izabrala. I on, ne znam što njemu nije jasno. Da ti kažeš nekom ispričala, što se kome ti ispričala? Znaš, jesi mene čuo? Čuo sam te sve, ali to je ono što ja kažem. Oliva je... Meni je poljubac sa njim lepši od svega. Ja sam se pre odlučila za poljubac sa njim i ostala s njim, iako je bio plakao. Ok, ajde ponašaj se onda tako, brato. Pa to jeste tako. Ajde više, ne postoji. Evo, ne postoji više. Meni sa njim najlepši tih momaka, brate. Samo se ljubim s njim. Ok, tu je, tema je. Mnogo mi je lepše nego svih sa svima, brate, sve. Jel tu, tema je. Ok, priča se za to.
Ne postoji. Ali ona je čak rekla da on nema generalno emocijni prema jednoj devojci, da on samo voli sebe. Znam, i da je ali meni te potrebe da braniš. Ona neće bude s takvim tipom. Da staješ na stranu bivšeg. Neće, ja volim da ja jednako budem bre broj jedan. Što je najjače, ja znam takve tipove. Kad bih ja bila više s takvom, s takvim profilom osobe, ne sa njim. Znam, ali zašto onda sebe pokopaš drugačijim izjavom? Kažeš to, pa onda u dve nedelje, neke u dve, neke u mjesec, neke u tri mjeseca, imaš izjavu, imaš potrebu da braniš nekog... Ne, nego imam pravo, ne vjerujem nekom koji me mrzi. Brate, ja stavim na stranu devojke koja me mrzi da vjerujem u njene reči. Ali možda sam rekao, možda nisam, ne znam. Okej, okay, znači, ja vjerujem da jeste siguran, nešto rekao. Gle, kad si ti siguran, ja kad sam siguran da sam rekao, kažem siguran, kad nisam, petljam. Pa on je petljao, ja ne vjerujem da on nije zavio bilo ništa. Znam, ali ne treba da braniš, on nije rekao, to si rekao, on nije rekao. On jeste rekao, ali ne na taj način, jeste o tome priča, o našem seksualnom odnosu, jeste priča. Svađo, zar je bitan način? Zar je bitan način? El, Nenad, ja pričam o seksualnom odnosu? Ne, pa ne pričam. A ne, pitan, a znaš, on nije tako čuo. Izvini, kažem ti da li je bitan način na koji je rečeno je kako god. Ne možeš da brani, ne, tako, ali nije tako rekao. Odakle potreba? Dobro, znaš kako, ja isto razumem, ja, okej, okay, ali na šta kako šta? Ja isto razumem da ona ima svađe konstantno sa Majom, ovo ona ima pravo da je ne veruje. Ma dobro, ima ja, i to. Ma to razumem, jasno, ja sam rekao, znaš, istina je negdje između. Neće sad reći, ja njoj verujem, pa ono dva na jedan da ide. Istina je negdje između. Ja ne verujem ni Maje, ni njemu, ni nikom. Istina je negdje između. Čim se o tome priča na neki način, on ne potvrđuje i ne demantuje. E, sve je između, znači nešto, nešto ima. Nešto jeste priča, da. Ali ne možeš da kažeš, ja znam da on nije na taj način. Kako ti znaš i odakle ti potreba da ti braniš, da li znaš ili ne znaš? Pa, to ne nije znam. Branjenje. Pa jeste, nije. To je samo da me Maja ne jebe u mozak, da ne priča, da me ponižava, omalovažava kao krava. Ali ti se svađaj sa Majom. Pa ja sam s Majom tada i pričala. Zato ona rekla da ne veruje. Ona ne veruje, ona bira da veruje njemu. Okay. Maja je rekla, i pre ja nekada mislim da je Šopićka pitala, Maja je rekla, Majde bre ležala kao krava. To je Maja izjavila pre, sa garniture meni dobacila, kunim su se, ja sam to čula. Pa vidiš, to je ono. Maja meni dobacila tad. Dobre, Majde bre ona ležala bre kao krava. Ali sada da mi polemišemo na koji je način... Naravno, neću verujem da onda to... Nešto je rečeno. Dan. Nešto je pričano o tome. Sam čin. U sepsu se ne priča, pogotovo na televiziji. Ali ja znam da ona to izjavila. Ne mogu da prihvatim. Kao, ja sam batla, nama je top kao ona ko krava preležala. Ona je to izjavila. I što imaš kompleks u toga? Boli me kurac, šta ko misli, ja znam. A je on to potvrdio? Jesi ti sebi najbolja? Ja bih volila da vidim taj klip. Naravno. I što te boli kurac? A neće ona... Ružno da stara kaže za svoju bivšu devojku. Ali ja za nju idem, ne može ona meni pričati.